Ne zna se ko je bolji ljubi od toga. Ja bih samo rekao Ford Escort WS-DSP2030, kako je reči, otvorena su stakle, da li prozor. Pa čisto da znate ako imate nešto vredno na auto. Ford Escort WS-DSP2030. Još jedna pevačica večeras koja ima dosta publike. Broj 11, tako, Dražana!